utorak i sredu je bio neposredni upis učenika, prvi upisni krug u srednjim školama. Juče je bio drugi upisni krug, gde su bila deca koji iz nekog razreda nisu rangirani u prvom krugu. Mi smo prije dobili jedno dete iz Niša, koje iz nekog razloga tamo nije rangirano. Tako da su dva kruga upisa prošla. To je neposredni upis u školi. Osim toga, postoji mogućnost elektronskog upisa, elektronske prijave, i to je do petka, to je danas. S tim da učenici koji su raspoređeni u elektronskom upisu su se svi pojavili, imamo podatke o svima, tako da taj datum za nas danas više nije bitan. S obzirom da ima puno slobodnih mjesta i u našoj školi, a i u većini škola u gradu i šire, postojeći treći upisni krug. Ja se pre par godina, bila je poslana poseta Bugarskoj, zbog toga i vrede te posete, jedan i ostalog, sa direktorom tamo pričam i on kaže, u Bugarskoj postoji 7 upisnih krugova. Ja ću da kako sve rekao, kod nas ima 1-2 i sad mi je jasno. Znači, kod nas to što je upisano, upisano je i opet ima slobodnih mesta. Nažalost, ima deljenja gde je po rasporedu se rasporedilo 3, 4, 5 učenika. Zakon govori da je minimalan broj učenika u deljenju 15. Postoje izuzeci, opravdani, kada to može da bude i manji broj učenika, da li to manje mesto, pa nema gde djeca, da li to škola od strateškog značaja. Znači, postoje izuzeci kada ovaj zakon nije strog u tom delu, da može biti i manji učenika, ali, na primjer, deljenja sa vrlo, vrlo mali broj učenika, čak i laik može da zaključi da to ne može da postoji. I sada je posao na sektoru za srednje obrazovanje. Ministarstvo prosvete koje treba ta deljenja koje su baš u crvenom da rasformira u tom prvom krugu rasformiranja i to treba da bude nekada ovih dana. Ta deca iz tih odeljenja, ne patuljasti nego mini patuljasti, imaju sad mogućnost da se upišu u drugi profil u istoj školi ili možda u drugoj školi. Tako da zbog toga postoje sad taj neki treći krug koji će biti avgusta i možda još neki međukrugovi itd. Pitali ste me za našu školu. Evo, progutao sam kredo dok odgovaram. Nisu ona vremena, pre 4-5-6 godine i unazad više, kada je bilo preko 500 učenika svršenih osmaka u Pirotu, a 480 ili 500 mjesta ili ne znam izbroj, pa svi upisuju i sve škole budu pune. Nažalost, to vreme nije iz mnogo razloga, i demografija, i migracije, i prirodni priraštaj, i broj škola neproporcionalan, odnosno broj slobodnih mjesta, broj učenika, gde zakon dozvoljava ili urede šta već, da treba da dobiju škole, da broj slobodnih mjesta bude veći od broja osmaka. E sad, ko proceni koliko, to je već pitanje. Tako da i mi, rezultati kada su izašli prvi, ja se plašio ovog upisa, jer pratim podatke, znam podatke i plašio sam kako će sve to da ispod. Neko kratko govorim za moju školu, za našu školu. Kada su izašli tog dana, ja sam dao na šta sam spreman, tako da sam to prebolao nekako i bilo je slobodnih mjesta. U tom trenutku smo imali dva deljenja koje bi funkcionisalo i dva koje su bila ispod linije. U međuvremenu taj drugi krug, pa ne znam, lekarsko uverenje iz drugih škola nekako je upao, pa nije mogao. Tako da smo juče stavili tačku na taj prvi i drugi upisni krug, nadam se zarez za treći, i mi imamo tri odeljenja koje će mnogo funkcionisati sa grupom i tako dalje. I četvrto koje je blizu limita i mislim da ćemo danas, odnosno preko nedelje, da i to sredimo, tako da se nadam da će ekonomska škola Pirot, ne nadam, ubeđen sam da će imati sva četiri odeljenja, da će te odeljenje imati i grupe i sve, a četvrto je to možda bez grupa, ali to je već manji udarac i to je podnošljivo. Tako da, to sam rekao i prošle godine, s obzirom na broj, na situaciju celokupnu. Mi smo se u školi trudili, dali smo sve o sebe, koliko možemo, uvek može bolje, naravno.
ovaj, i kada je promocija u pitanju, i rad sa djecom, i takmičenje, sve, ovaj, na neke stvari ne možemo da utičemo. Svaka škola ima neku svoju komparativnu prednost ovaj, u promociji i upisu, neki to koriste i iskoriste, neki ne, neke škole nemaju tu komparativnu prednost. Tako da, ovaj, zadovoljen nisam, a zadovoljen nisam zbog broja učenika koji su upisali, to je 15 učenika manje na prošle godine, 13 učenika manje, ovaj, što, ovaj, a s druge strane sam zadovoljen sam što ćemo imati sva četiri deljenja i što neće biti tehnološke viškova i udarna škola i tako.